Maja Marinković i Stanislav Krofak su započeli svoju burnu romansu tokom boravka u realitiju Elita, a po izlasku iz realitija neko vreme su bili na čekanju, da bi Pantera nedavno rekao da ipak neće biti zajedno. Međutim, činilo se da su ipak izgladili odnos i na sva zvona objavili da je palo pomirenje. Maja, koja sve vreme nije želela da stavi tačku na odnos sa Krofakom, već je na sve načine pokušavala da ga pridobije, konačno je dočekala da je pred svetom drži za ruku i prizna da mu je devojka i van realitija. Inače, iako se Krofak sve vreme pravio kao da ga Maja ne zanima, po svemu sudeći njih dvoje su sve vreme tajno bili u kontaktu, a tome u prilog govori to što je u javnosti procurala informacija da je Stanislav čak i operisao nos kod Majinog hirurga. On se trenutno oporavlja od operacija, mnogi veruju da ga upravo Marinkovićeva neguje, što je nateralo mnoge fanove da mu se obrate kako bi objasnio trenutnu situaciju koju više niko ne razume. Dokaz da ipak emocije i dalje postoje je to što su juče jedno drugom podelili na društvenim mrežama, a zbog onoga što se danas desilo, mnogi smatraju da su njih dvoje ponovo uplovili u ljubavnu vezu. Naime, Maja je danas okačila snimak nje i Stanislava koji je poslužno pozirao, a po njihovim osmesima se može zaključiti da tu ima mnogo više od pukog prijateljstva, te da mu zaista sanira rane. Međutim, mnogi se pitaju šta mu se desilo pa je popustio. Šta vi mislite? Podelite sa nama komentarima ispod.